Radi se o programima standardizovanog seta usluga u 2013. godini i podrške razvoju konkurentnosti, kao i kreditima iz kreditne linije italijanske vlade. Izvršni direktor Regionalne agencije za ekonomski razvoj Šumadije i Pomoravlja objašnjava važnost programa pružanja standardizovanih usluga malim i srednjim preduzećima. Regionalna agencija za ekonomski razvoj Šumadije i Pomoravlja kao jedan od svojih osnovnih ciljeva u radu ima podršku razvoju malih i srednjih preduzeća i preduzetništva. U tim poslovima mi imamo partnere u lokalnim samoupravama iz regiona i mogu da kažem da je opština Paraćin jedan od glavnih i najaktivnijih u ovim procesima. Dakle, radi se o programima kako takozvane tehničke, odnosno nefinansijske pomoći, tako i finansijske podrške. Pa ćemo predstaviti način na koji će preduzetnicima biti omogućeno da na lokalnom nivou dođu do određenog tipa usluga, na bazi koji će moći da unaprede svoje poslovanje. To su takozvane standardni set usluga koji mi realizujemo u okviru mreže regionalnih akreditovanih agencija na teritoriji Srbije. Kada su u pitanju ostali programi, njihova svrha je takođe pružanje podrške i poboljšanje pozicije malih i srednjih preduzeća i preduzetnika, ali kroz finansijsku pomoć. To su bespovratna sredstva za nadoknadjivanje dela troškova koji preduzetnici imaju u različitim procesima vezanim za sertifikaciju, razvoj novih proizvoda, promociju, istraživanje tržišta i sl. I poslednji deo će biti posvećen informisanju preduzetnika o raspoloživim sredstvima iz kreditne linije italijanske vlade koji služe za finansiranje nabavke, opreme, tehnologije, industrijske licenci ili usluga, pre svega iz Italije, a u svrhu unapređivanja tehnološkog nivoa razvoja. Nenad Popović kaže da regionalna agencija akcenat stavlja na razgovor sa preduzetnicima jer samo tako može da sazna koji su njihovi realni problemi i da prema tome usklađuje mere za pomoć i podršku. Ograničenje za standardizovane usluge nema, ali broj preduzetnika koji će moći da koristi programe podrške razvoju konkurentnosti i kredit za pomoć je ograničen, zbog ograničenih sredstava. Što se tiče ovog drugog programa za razvoj konkurentnosti, on je ograničen, on ima 40 miliona dinara i naravno sredstva će se raspoređivati dok se ne potroše. I tu se nalazi, preduzeće se nalazi u konkurenciji sa preduzećima čitave Srbije i tu jeste naša uloga, nas i lokalne samouprave, da lokalnim preduzetnicima pomognemo da što uspešnije popune prijave i da im poslovne ideje budu što bolje. Treći program, kreditna linija italijanske vlade, takođe je ograničen samim iznosom, ima neki 30 miliona evra koje stoje na raspolaganju. Šef Kancelarije za male i srednje preduzeće i preduzetnike Miloš Stanjević kaže da ovom prezentacijom ova kancelarija nastavlja svoj posao, da upoznaje preduzetnike sa onim što vlada nudi kao podršku i pomoć. Kancelarija za male i srednje preduzeća ponovo nakon mesec dana radi prezentaciju novih mera vlade. Vlada je umeđu vremenu pustila nekoliko, 4-5 mera, jedno od njih su i primenjive ovde kod nas u Paraćinu, zato smo pozvali naša mala i srednja preduzeća kao i sve zainteresovane privrednike da dođu i da jednostavno postave pitanja za sve ono što im ne bude jasno. Tu je Regionalna agencija za razvoj Šumadije i Pomoravlja koja će dati odgovore na sva ta pitanja i to je jednostavno jedan kontinuirani proces koji će kancelarija mala i srednja preduzeća stalno na novo raditi. Kako god bude vlada puštala nove mere, ona će ih promovisati ovde u Paraćinu, ne bi li se olakšalo poslovanje preduzećima koje misle da mogu da koriste tim konkursima. Stanjević je najavio da bi do kraja meseca mogle biti na sličan način kao ovi programi predstavljene nove mere vlade za pomoć malim i srednjim preduzećima i preduzetnicima. Inače, ovogodišnja suma koju je vlada izdvojila za program podrške razvoju konkurentnosti malih i srednjih preduzeća, preduzetnika i zadruga znatno je manja nego ranijih godina.